I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro. Danas ono što verovatno već očekujete duže vreme, ali bio sam u nekoj žurbi, izvinjavam se. Radimo Pick'em Challenge za Challengers fazu Majora. Pre nego što naravno nastavim dalje, čisto da vas obavestim da na mom Trovo kanalu trovo.live/rema možete da gledate Major zajedno sa mnom. Od 9. do 22. na mom Trovo kanalu prenosit ću Major i zajedno sa vama, naravno komentarisat ću šta se sve dešava, ko prolazi dalje i zajedno igramo ostale faze Pick'ema. Tako da ukoliko niste, trovo.live/rema zapratite i dođite da uživamo u savršenom hanu. Brate, ja sam mnogo sam hajpovan za Major. Naravno, pre nego što krenemo, ukoliko ste novi, obavezno bacite subscribe i like na kanal i na ovaj klip. Čisto da, eto, budete u toku sa klipovima koje izbacujem i naravno meni pomaže dosta. Ali danas, kao što sam rekao, radimo Pick'em za Challengers fazu i naravno provešću vas kroz šta ja mislim da je dobro i zašto stavljam sve te ekipe tu gde jesu. A iskreno, ne bih ni previše da dužim, tako da stavljamo slušalice. Opa! Lagano i da vidimo šta nam to kaže. E pa ovako, braćo moja, imamo sve ekipe ovde naravno koje su prošle u Challengers fazu. Skapirao sam da ne možete da vidite ovo zbog kamerice, tako da sam pomerio kamericu gore, ali evo ekipe koje su prošle dalje su Ents, G2, Force, Astralis, Vitality, Mibr, Imperial, BNE, Eternal Fire, Spirit, Outsiders i Complexity, IHC, Renegades, Liquid i 9Z. Iskreno, poprilično zanimljiv zbir ekipa ovde u Challengers fazi, ali ja ću da počnem sa ekipama koje po meni bi trebalo da prođu dalje. Naravno, uvek kad igrate Pick'em, verujte mi braćo, gledajte da uvek stavite ovde dole ekipe koje mislite da prolaze dalje. Ne, na primjer, ako znate kao u fazonu, ma G2 će 3-0 i stavite ih ovde, i G2 i da ne prođe 3-0 i da prođe ovde, vi imate jedan loš pick. Tako da ako mislite da će G2 da prođe dalje, stavite ovde, makar to bilo i 3-0, verujte brate. Ovo je recept za Diamond Coin. Ovo je recept za Diamond Coin. Tako da, ja ću naravno G2 da stavim dole. Njih definitivno imam kao tim koji prolazi dalje. Kao i Vitality. Iako se po meni Vitality nije baš nešto najbolje pokazao u kvalifikacijama za Major, mislim da će ovde biti dosta spremniji jer su imali dosta vremena da, eto, pracuju i naravno znaju protiv kojih ekipa bi trebalo da igraju, tako da kapiram da su odradili svoj posao. Astralis je po meni još jedna ekipa koja prolazi dalje ne samo zbog imena, nego čini mi se da će u Challengers fazi da se probudi neki novi Astralis. Nekako su igrali u kvalifikacijama onako džene-džene, tu i tamo usponi i padovi kao protiv G2. Naravno, hvala Bogu, G2 ih je dobio u 2-2. Ali mislim da će ovde Astralis da bude poprilično opasan, tako da ću staviti Astralis dole da prolazi dalje. Ents je ekipa koja po meni ima dosta pritiska za dalje, ali definitivno mogućnosti da prođe. Za sad 4 evropske ekipe, nisam nešto pratio IHC Renegades. Znam da mi je neko bio rekao da je IHC dobio Renegades 2-0, ja sam IHC iskreno hteo da stavim 0-3. Jer po meni uvek neka ekipa koja dolazi iz azijske regije završi 0-3. Ako ste primetili i čitali vesti, coach Team Spirita je banovan za korišćenje baga 2000 i neke godine, tako da to je možda mali deficit za Team Spirit. Njih sam planirao da stavim, ali bez trenera, iskreno mislim da ih neću staviti, kao i Peacemaker, ako je on i dalje trener u Imperialu, i on je banovan takođe. Sljedeći tim koji mislim da bi trebalo da prođe s obzirom koliko iskustva imaju u ovakvim fazama jeste Liquid, tako da Liquid ću staviti da prođe dalje. Mislim da imaju definitivno dosta potencijala kao ekipa da odrade nešto u Challengers fazi, ali onako, tu mi je iskreno 50-50, ovo mi je i možda i ne, za ova 4 sam manje više, ono, 80-90% siguran da će proći. Sad dolazimo do problema ovde. Od ovih ekipa, iskreno, ne znam ko bi mogao da prođe. Spirit mi je sad već veliki X. Complexity možda iznenadi, pa prođu dalje, ali nisu me nešto očarali kako su igrali, moram da priznam. Outsidersi, po meni, igraju mnogo spor counter i counter koji ja uopšte ne volim da gledam. Tako da sam njih planirao da stavim kao 3-0. Jer mislim da će ili proći 3-0 ili uopšte neće proći. Čak se ispekuliša tamo da će Jekindar napustiti ekipu posle Majora, tako da ono, znaš, brate,
ne znam ni kako će da igraju, ali neka ih budu 3-0, postoji vjerovatnoća da odu 3-0, ali naravno postoji vjerovatnoća da ne prođu uopšte. Naravno, ova dva pika su vam ono pocket pik, ako vam dođe 0-3, na, bukvalno ste na konju, ako dođe, još koliko vam fali ovde, fali vam još 4 da pogodite ovde dole, ili eventualno ako ste pogodili 3-0 i lagani ste. BNA je još jedan tim koji ulazi u Challengers fazu kao ono Dark Horse, koji može da prođe, a i ne mora, ali mislim da će se ekipe sad mnogo bolje spremiti za njih nego što je to bio slučaj u Road to Major, ti Regional Major Rankings. Perial bez coacha, nekako ne znam, nisu me oni očarali kako su igrali. Mibr postoji verovatnoća da prođe dalje, ali s obzirom na situacije koje su se desile, stavit ću Complexity i Eternal Fire. Mislim da su ovo ekipe po meni koje prolaze dalje. IHC igra protiv Renegadesa prvu fazu, ako se ne varam. I ako oni izgube tu, mislim da će ih čekati dosta, dosta teški matchup protiv ostalih ekipa, tako da njih ću ostaviti 0-3, ili oni ili Renegades idu 0-3. To po meni je nekako ono, igrajte se, ili stavite IHC ili stavite Renegades pa vidite kako šta. Outsidera sam već rekao, Ents, iskreno dobro igraju, imamo i Madena koji iz Crne Gore koji igra u Entsu, imamo i naravno G2 već znate, tako da imamo dosta ovde ekipa koje možemo da podržimo na Major, tako da nemojte da zaboravite, svaki dan od 9. maja do 22. ili 9.5. do 22.5. svaki dan kod mene na trovu imate da gledate meč. Uvek je sprnja, uvek su neki smešni momenti, tako da ako želite da budete deo toga, banite, postoji verovatnoća da se možda pojavim na TV-u, ali to još uvek ne znam. Nekako mi se čini da je to to, ne znam, ne bih previše da odužem i da razločim ovaj klip, jer objasnio sam vam u par navrata zašto mislim koja ekipa, zašto može da prođe i zašto ne, tako da update picks i po meni su ovo pikovi koji prolaze dalje. Naravno, radit ćemo i pikem za Legends fazu i za Champions fazu, sve ćemo to da odradimo i bit će to na YouTube-u, znate već da grindujem YouTube u najveće. I vi ste pružili ogromnu podršku što se i klipova tiče i pregleda i sve, i hvala vam na svemu. I naravno, trovo je porasto previše od kako izbacujem klipove na YouTube. Ali da, to je to. Šta drugo da vam kažem, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Nadam se da uzimamo Diamond Coin. Svi se trudimo da dođemo do tog Diamond Coina. Po meni, ovo su te ekipe koje prolaze dalje. Vi naravno vidite kako i šta, ukoliko se slažete sa mnom, ukoliko stavite iste ove ekipe kao što sam ja stavio, slikajte i stavite na story ili pošaljite mu DM na Instagramu i onda ću da pregledam ja sve to i kačit ću vas čisto da diskutujemo zajedno šta se dešava. Manje više to je to, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, naravno bacite subscribe, like, znate već kako ide i kao što znate nastavite gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.